Ти, да можеш да изсече. Е, то е Ирена, ето, то е Ирена. Не, ова е Мила. А Мила? Ти си? А о, брате. Јао, је ло мајка? Пишки сам ја. Значи, ја не могу да верам. А о, брате. Ово је бил најче, да си се... Јеш некад ишла на аудицију за нешто, а? Ја сам се мало опустила. Нема. Боље певај у себи. Нина, молим те. Врати нас, брате. Se čovek na sve navikne, pa valjda ću ja, ako Bog da, ako Bog da, da se pravim da me ne vređa, kad odgurneš me da spasem bar to što spasti se da. Da te ne pitam s kim, svaku provodiš noć i što ne spavamo kao pre. Da ne pobedi gnev, pa da polupam sve kad mi ujutru dođeš od nje. Dobrodošli drugovi na našu malu maskaradu, pozivnice imate, najbolje je to u gradu, šampanjac otvorite, otkačimo se do daske i da se goli skinemo, ostaće nam naše maske. Alo, kao da idemo u rat neki, ne daj Bože. Je, Mila ja. Jela previše morskih plodova, pa zato nemojte kako da je zamerite. Kako je slatka, ovo je bilo top. Da? E, idemo ja da vidimo šta je ostalo još od klipova i vraćamo se i do mix studio, mixetu. Zanima nas film Ševa. Znači, o tome smo i pričali u tom trenutku. Sada je scenario pri kraju i sada kreće onaj deo produkcije kada treba sve to organizovati i zapravo prikupiti sva sredstva kako bi se realizovao film. Upravo tim povodom sam ja i danas gošća kod vas i želela bih da pozovem sve vaše gledaoce, prosto ko je zainteresovan da nam možda pomogne u smislu neke sitne donacije ili nekih sponzorstva. Da se jedna priča koja je veoma bitna ispriča. Zapravo film Ševa govori o vršnjačkom nasilju i seksualnom nasilju vršnjaka i dece u tom nekom teenage periodu i to je nešto što zaista jako bitno, jako se dešava, a ne priča se dosta o tome. To je Žiro Račun Spletan produkcije, mala produkcija koja je ovo jedan od prvih projekata sa kojom i ja učestvujem zajedno, tako da mladi smo, mladi stvaralaci, zaista nam je potrebna podrška i pomoć kako bi se realizovala ova priča i na taj način pomogli svim tim žrtvama nasilja da progovore i kažu, da shvate da nisu same. Svi su pametni, svi šapuću. Korak sam moraš preć. Furaj mali sam sredinom, furaj mali tom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude pa šta pute. Neka bude furaj mali sam sredinom, furaj mali tom dolinom, Bog te čuvati, pazi ljude pa šta pute. Neka bude pa šta pute, neka pute, pa šta pute, neka pute, pa šta pute, neka pute, pa šta pute, neka pute.
Evo, ako, a zamolit ću tebe. Ja listam, ovako, a ti kaži stop, može. Evo, držat ću ja. Ili ajde, ovako ću. Stop. Tu, okej, okay, uzmi kartu, pogledaj koja da ne vidim i molim te, pokaži svima. Kameru. Dobro. Može? Ja sam napravio jedno predviđanje, ali papirića nema nigde. Uh-huh. Zapravo, ja sam stavio jednu kartu za koju sam mislio da ćeš ti da izvučeš na jedno neverovatno skriveno mesto. Koje? Čekaj, vidi, vidi. Reci mi, da li je ovo tvoja karta? Ne. Trojka pik. Nije ta? Nije. Već ili manje, samo reci. Čekaj, stani. Ovo nije tvoja karta. Ne. Znači, zeznao sam se. Molim te, duni u kartu. Duni. Odlično, Duma. Bravo! To je to. Ja, svaka pesma mu je drugačiji fazon, a opet je njegov fazon. A do jaja, da. Ne mogu da objasnim to te, brate. Dosta pesama imam, brate, i dosta previše neizbačenih i dosta za prodaju. Ali ta druga stvar... Ta druga stvar nikako se desi, jer su nekako u mom fazonu i onda ljudi, znaš, treba da uskrče tu, a previše su za njih. Ali nisu sve, stvarno, ono, uvek kad radim s nekim, baš sam fleksibilan. Dobro, brate, mislim kao, okej, okay, možda si malo izašao iz nekog svog tripa ili opet s druge strane nisi, jel se ona čarobno uklopila ova sa Eminom? Da, jeste, to baš ću da pomenim, kapir. To bila tvoja baš pesma ili kako? Imam jedan duet sa jednom plavušom, a nije Kaleušom, ovaj, treba da bude ovog leta, stvarno je bomba, ovaj, dobra pesma. Plavuša, te ima... Hrvić. Pa ne, da... Daro, Bubomara! Čutite, bre! Znači, mi s devi žene smo spremne da za cipele posvetimo sat vremena da biramo određeni model. A toliko smo nemarne prema svom zdravlju da mene to zastrašuje. Znači, mi kao devojke i žene negujemo svoju formu, a najmanje se bavimo svojom suštinom. Pa čekaj, mi suštinski zračimo, a ovo što vidimo, to je relativno. Ja ću sad otići skinuti šminku i... Da. Ja moram samo se nadovežem. Sad kako udruženje postoji, imam stalno komunikaciju sa ženama i žene su neinformisane. One ne znaju ni šta je zapravo rak. A što je najgore od svega je da žene koje imaju rak su u takvoj situaciji da moraju stalno da se skrivaju. Naravno, Ana je mentalno jaka žena, ali njih je strah da odu, ne znam, da čekaju red u pošti, da odu do prodavnice, zato što ako one nemaju kosu, to je... Danas najveći problem, u stvari to nije najveći problem, ali sam taj pogled na žene koje boli od raka je takav. I prosto nekako, čak imali smo temu jednu gde smo pričali baš kako posmatraju na žene koje imaju rak, da su kao zarazne, da je to zarazno. Mislim, to je bilo prelazno mišljenje. Koliko su žene neinformisane, koliko je narod neinformisan. E zato najviše postoji udruženje. Dakle, da mi ojačamo žene mentalno, da im pomognemo da odgovorimo na sva pitanja, da imaju predavanja kod doktora i da se najbitnije da znamo da žena koja ima rak nije precrtana. Dakle, da, naravno. Ja kažem, znači, bolest i svaka nedaća oplemenjuje čoveka, jer čovek shvati neke stvari i neke prioritete. Profesorka, da li bi sam objasnili što se dešava upravo ovde? Mi smo prozeli pa smo vidjeli ovaj prelepi prizor. Dobro, nadam da ste snimili lutke i studente, ali tako? Jesu. Znači, to su studenti druge godine vaspitačkog smera učiteljskog fakulteta u Beogradu. Ovo su naše ispitne predstave, to su sve lutke iz srpskih narodnih junaških pesama. Predkosovski, najviše kosovski ciklus, znači tu imamo Miloš Obeća, Cara Razara, Cara Dušana, Ivana Toplicu, Ivana Kosančića, Milana Toplicu, sve imamo junake. Moja je cura, luda komura, i neće se buniti. Ti je i ona. Alo? Aha. Ko je dobio krofne? Tatjana Denčić i Nataša Tešić, da, eto, čuli ste. Možda podenete to u pekari, kako se zove, Mijatović? Mijatović, tako je. Tako da, eto, čuli ste, to je to. Hoćemo jednu za kraj. Hoćemo. A? Ajde. Ajde.
Pa su pića slaba, nemoćni lekari, svakim danom gori, košmari u glavi, sve mi liči na to, nestaću polako, tugo, tugo, hej, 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 ah, tugo, tugo, odnela te voda, pored mene žive, šta će njemu ona, jedva diše, ma pusti me više, tugo, tugo, hej, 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 ah, tugo, tugo, odnela te voda, pored mene žive, šta će njemu ona, jedva diše, ma pusti me više, tugo, tugo, hej, hej, hej. Bravo! E, evo imamo, stani, svako od nas, dobro, hostova, da kaže po rečenicu dve za kraj. Da, uzet će panda, ne brinite, svako po rečenicu dve za kraj, pozdravljamo se i to je to. Hajde, tako svako. Je. Evo ja ću za kraj da kažem da želim vam puno sreće i da se provedete u ovoj sezoni ljetnoj i da se vidimo za 30 dana, da ćete nam mnogo faliti i da jedva čekamo da se vratimo na vaše male ekrane. Mua! Hajde. Mila. Ajde. Dobro, čekaj, stani, imam tremu. Ja želim da kažem hvala što ste nas prihvatili. Irena i ja smo došle tu malo pred kraj. Vi ste nas prihvatili i ekipa i gledaoci i režija i svi. Hvala vam na tome. Nadam dobro, se ekipa se... baš i ne. Nadam se Irena, da ćete se lepo provesti. Nisam završila. Ajde, sve pa... super, Mila, vratit će se! Ajde! Dobro, evo ja želim da se zahvalim isto kao i Mila. Uživajte, super, putujte, filipe, sunčajte se, kupajte se i vidimo se za mjesec dana. Ljudi, slušaj, odmorite se od nas. To je to. Znači, velike sise na debeloj ribi su isto kao i trbušnjaci na mršavom liku. Devojke, gledajte porniće. Slušamo momke za kraj, gdje ti je to grupa koja beleže razlatenje? I fotka, evo. Ne radimo zbog vrućine, bravo! Eto, to je to. Ljudima, Nina i Penca, ljubim vas, brat. Eto, to je to. Ljudi, vidimo se za mjesec dana. Ćao! Slušamo momke. Joj! Svašta će se
stiže svima poznat par Iva i Filip. Čovek zvani Panda, nepoznati gosti. Svakog radnog dana. Red. Razvlačenje. He, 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 he. Da.